2,5 sata uživanja u umetnosti bojama i sticanju samopouzdanja u likovnom izražavanju. Tako se ukratko može opisati slikarska radionica koju vodi Marina Janjušević. Mnogima je poznato da Marina zidove i izloge vešto pretvara u umetnička dela, a svoj talenat je odlučila nesebično da podeli sa svima koji su zaljubljeni u slikarstvo. Radionica je zamišljena tako da mogu doći amateri, profesionalci, znači svi koji su ljubitelji umetnosti, koji žele da se opuste, da slikaju u društvu, znači to mogu biti i muškarci, nije isključivo da je to samo za žene. Dolazile su mi i devojčice od 15 godina, 16. Mi ovde na platnu slikamo razne teme koje izaberu polaznici. Motive sami biraju u skladu sa svojim umetničkim izrazom. Sve ostalo je čarolija. Postavljaju prvo olovkom na platno. Uz moju pomoć ja obilazim polaznike i uz moju pomoć gledamo proporciju, gledamo dalje sve na svom mestu. Kada je završeno, onda prelazimo da bojimo, da slikamo. Svako dolazi, uzima boje koje su mu potrebne, potpuno opuštena atmosfera, slobodno se kreću, ponašaju. To je najveći cilj u stvari ove radionice, da se ljudi opuste u svom ovom stresnom ludilu i brzom životu. A ovde nema mesta brzini i stresu. Upravo zbog toga je svakog meseca sve više polaznika. Je li inače voliš da slikaš? Volim, ali generalno dolaze žene koje nikad nisu ni slikale i super, ispadne svači rad. Otkriju taj talent u sebi. Da, tako je. Pa ovo me drugarica moja Marina pozvala i ovo je u stvari sad proba te kreativne strane. Znači što je bilo slikanje, bilo je u srednjoj školi, malo na fakultetu, nisi imalo vremena, je sad došlo vreme da se ja malo opustim, tako da prija. Te ovo je neko vreme samo za nas, fokusiramo se samo na to, misli nam lete negde, tako da lepo je. Tu sam prvenstveno da je podržim, a onda i ja da se zabavim i da proširim ovo da dolazi što više, prvenstveno žena, zato što mislim da su žene te koje su u kući zarobljene sa svojom decom, redovnim poslom u kući, tako da je ovo jedan vid nedeljne relaksacije. Neko ide na jogu, neko na pilates, a mi dolazimo na slikanje. Zaista žene koje dođu i koje nikad nisu uzele četkicu u ruke, kaže ovo mi je baš trebalo, ovo je super pogodak da ima u našem gradu nešto ovog tipa. Tako da, eto, meni je drago da se ljudima to dopada, a to je nešto što ja mnogo volim, prosto da sam pronašla nešto što mogu da radim, što mi ispunjava i čini srećnom. Sreća je još veća kada na jednom mestu okupi prijatelje i žene koje to vremenom postanu. Potrebna im je samo dobra volja, a sve ostalo obezbeđeno je na radionici. Ono što je posebno emotivno za mene jeste da su sve ove štafelaje, da je sve ove štafelaje uradio moj otac svojeručno. Znači, on se inače bavi duborezom i stilskim nameštajem i meni je posebno drago što na radionici postoji nešto eto tako drago i posebno za mene. Polaznici se na radionici okupljaju jednom mesečno u restoranu Tri lepe u Zabranu, da se druže i razvijaju slikarski talenat.